Kao što smo rekli, možemo krenuti prvo od krivih pomoću kojih ćemo dobiti površ i onda nam površ dalje kontroliše generaciju, odnosno generisanje ovih krivih i ovih delova između. Tako da možemo otići sada u bilo koji pogled koji vam se dopada. Nek bude ovaj top view i stavit ću ovde, pošto ide prvo po x-u, tako ću tu staviti 90, a onda ću ovde staviti, na primjer, 45. I dobio sam neku vodilju za to. Prošli put smo koristili negde polovinu, da ne bismo morali da crtamo to izjedna, nego da postoji neka simetrija u ovom delu. Naravno, to ne mora uopšte da se uradi. U ovom slučaju iskoristit ću ovaj deo koji znam da će onda ostati većinom u sredini. Dakle, ovako nešto. Sad ako mi se neki deo ne dopada, mogu samo ovo da pomeranjem ovih kontrolnih tačaka ubacim unutra. Kontrolne tačke bi trebale odmah da se pojave kada se selektuje određena geometrija. Ako ne postoji, onda se uključuje sa F11. Dakle, ako uključite i ne postoje kontrolne tačke, sa F11 se isključuje, ali po defaultu svaki put trebali da se uključe. U ovom ovde slučaju, ako želim da ovaj nastavak bude odgovarajući, s obzirom da se nekima dešavalo da ovde imaju prekid ili imaju dve površi, onda ovo smo rekli da samo možemo da spustimo vertikalno, dakle da ga poklopimo sa ovim smart trackom i da ovde bude to spušteno na odgovarajuću visinu, da bi ova tangenta mogla se nastavi i na drugu stranu. Možemo iskoristiti mirror, prebaciti ga tu, uraditi join. I kad smo uradili join, eventualno možemo uraditi rebuild, ako smatramo da nam iz nekog razloga treba određen broj tačaka. Ovde sam sad uradio ZS, da bih zoomirao ovaj deo i sad ako hoću baš da ga rotiram oko sredine, onda bih koristio ovaj gumball, međutim bolje bi možda bilo iskoristiti rotate 3D, gde mogu da kažem da se on rotira oko ove ose za 90 stepeni, u slučaju verovatno minus 90, pak ne, znači ako idemo na ovu stranu, onda tu. I sad ovaj segment postoji, možemo reći da je klupa oko 180, tako da ćemo nacrtati ovde jednu liniju 180 i vidimo da se ona ovde pred kraj menja, na sredini i negde tu, tako da možemo ovo i podeliti na 4 ili 5 delova, zato možemo koristiti onaj divide i podelit ćemo, na primjer, na 4 segmenta, što nam daje 5 tačaka. U ovom sad slučaju, ako pomerimo ovaj deo, dakle ako uradimo ovde kopiranje i stavimo ga na ove ovde delove, ovo ću za sada sakriti. Ako promenimo nešto na ovom delu, tako trebalo bi da se menja i kod ostalih, ako promenimo na ovom delu, menjat će se samo na njemu. Dakle, ovo je glavni, odakle je izvršena svaka kopija. E sad, u našem slučaju vidimo da se ovo blago podiže i onda se kao spušta, tako da eventualno možemo ili doterati ovo ili napraviti na ovu šta god je lakše. Ovde sad možemo podići ovo na neku visinu, primjer za 40, možda još malo više. Ovaj je ovde segment za primjer 70. Ova dva mogu biti identična, tako da eventualno možemo ovo kopirati. Tako što ćemo raditi kopiju. I ovaj ovde deo na kraju eventualno podići nekako tu. Znači jedino gde se klupa menja izgleda kao da je u delu za naslon i još se malo uvlači unutra i vraća, tako da eventualno možemo i to promeniti. Dakle, uzet ću ove dve tačke pa ću njih pomeriti za jedno 5. Ovu u sredini ću pomeriti za jedno 10 ili 8 prilike. Vidim da se to promenilo i na ovoj na kraju, međutim, pošto to neću, sad mogu samo da je vratim za jedno 8 napred, ili ako hoću baš da je pomerim adekvatno, mogu samo da uzmem i da uradim smart track i da pomerim ovo skroz napred. I ovo smo rekli da bi trebalo da ide oko minus 5 nazad. Mislim da se ovim ponavlja veći broj stvari koji je rađen. I sad, kad je ovo jednom završeno, možemo samo da napravimo površ od ovoga, tako što ćemo iskoristiti alatku Loft. A ako se ne vidi najbolje, možemo iskoristiti ovaj Shaded View. I sad, ako ste uključili ovde na Record History ovaj Update Children, u tom slučaju možemo da pomeranjem ovih delova utičemo dalje na formu kako treba da izgleda. Znači, možda nam se ne dopada kako ovaj deo izgleda. Tako da sad, ako želimo da pomerimo ovu tačku, dobijemo neki bolji profil i slično. Može se desiti takođe i da vam klupa u određenom segmentu smeta prilikom selekcije, kao na primjer ovde, tako da može se iskoristi alatka Lock
i onda kada pritisnete samo ćete dobijati krive ili možete ovo prebaciti određen layer ovde pa onda zaključati taj layer ovim ovde katancima. Dobro, kad smo sada dobili ovu neku formu, ja ću je ovde izdvojiti sada napred, ovo možemo pomeriti negde pošto nam više ne treba. Dakle, ceo ovaj segment mogu pomeriti, samo da vidimo da li ćemo izgubiti, stavit ću ovaj history break warning, dakle da li ćemo izgubiti mogućnost editovanja svega toga. Znači kada ovo pomerim i dalje postoji njihova konekcija, znači ako pomerimo ovo, pomerit će se i tu, tako da imamo ovaj originalni dodatak. I sad ako hoćemo da napravimo te preseke koje smo malo pregledali, bilo bi dobro uraditi neku vrstu konturisanja. Sad, to smo već radili do sada, dakle možemo samo da ukucamo kontur i ako pogledamo sliku, znači ovde, na primer, postoji neki razmak od, ako je ova klupa 180, mogli bismo da merimo, ali gledajući da je ovo sada neka debljina od 1 ili 1,5 cm i da ovde postoji neke 3 dužine toga, ako uzmem da su to neke mere koje pratimo, onda možemo reći da je razmak centralni oko 5 cm, što znači da možemo sad sa kontur samo da selektujemo da je ovo početak, da je ovo pravac, zato smo i izabrali ravanski, odnosno zato smo izabrali pravolinijski način pružanja, odnosno pravljenja ovih krivih. Distanca može da bude 5 i kad uradimo sve ovo dobit ćemo krive. Ove krive sada možemo da pomerimo, opet se nije razbila istorija rada, dakle taj parametarski pristup i dalje postoji, jer ako pomerim ovo, pomerit će se taj deo, ali da, pošto je konturisanje direktno povezano sa nekim alatom koji trimuje to, onda smo ovde izgubili sad konekciju. Jedino ako bismo želeli da imamo i dalje povezanost, morali bismo to da radimo sa onim extract iso curve, jer će oni biti povezani onda sa površi. Eventualno mogu sad to da isprobam, čisto vidimo da li je to tačno. Dakle, ako uzmemo pravac V i morali bismo da uradimo divide dole nekoliko puta, ali sad kad bismo uzeli ove preseke i njih pomerili, vidimo da li će nam to nešto pomoći. Onda je to povezano sa ovim. Da, on će se one promeniti. Dobro, dakle znamo da to radimo. Ajmo probamo onda ovo sa kontur, dakle selektujemo to, uzmemo ovaj pravac, stavimo 5, on uradi to i ovo je sad element sam za sebe. Sad, u ovom ovde delu imamo ovu površinu i nju sada interpretiramo površinskim elementima, tako da bi bilo dobro ovo zatvoriti, pošto je ovo trenutno linijski element koji može biti kao neka žičana konstrukcija. Tako da možemo sada selektovati sve ovo, otići u deo curve i postoji segment koji se zove close curves. Ako ga nema ovde na glavnom delu, pošto se nalazi negde u ovim editovanju alata, onda uvek možete samo da ukucate close curve, evo ga, i izaći će vam odmah to. I svi ovi segmenti će međusobno biti spojeni i sad se izgubila njihova konekcija sa ovim ovde. Dakle, ovde smo sada zatvorili ove krive i možemo na surface da uradimo planar curves, kao planarne krive i dobit ćemo interpretaciju ove forme ovako od površinskih elemenata, uzimajući da ovo sad nema neku dimenziju, mogli bismo da selektujemo ovo sve i da izvučemo. Sad samo morate biti pažljivi ovde, jer ako sad izvršim ovu selekciju i onda krenem da radim extrude, ja sam u isto vreme selektovao i 37 krivih, ali i 37 površi. Tako da možete uvek uraditi, na primjer, select curve, CRV, on će biti selektovane krive koje uvek možemo da sakrijemo i u ovom slučaju sad kad selektujemo ovo sve, dobit ću samo površi i mogu samo površi da izvučem za određenu meru. Znači mogao bih, na primjer, da uzmem ovo, kliknem tu i samo stavim, na primjer, 1,5. Ok, i sad dobio sam ovde 37 polysurface-a. Znači ako pogledamo ovo sada u nekom rendered modu, vidjet ćemo da dobijamo tu klupu sa nekim rastojanjima, da li je ovo najbolje ili nije, to već ostaje vama da odredite. Sad, šta je problem kod ovog dela? Što je ovaj element izuzetno težak, kada se montira cijela klupa je teška, puno materijala se koristi i definitivno može da se optimizuje, tako da bi onda bilo dobro da nastavimo dalje sa unapređenjem ovog rešenja, kako bi inače i trebalo da teče ceo proces vašeg rada na unapređivanju vašeg dizajna i vaših ideja koje imate.